Da. Hoće se presu. Takša, sam ja sam u ovom krevetu. Da, ti spavaj tu. Sam. Pa ne znam da si sam, ali ušao će sam. A kako nisam sam? Tu je Danijel ovdje ono stacije, šta ti je? A nisam sam, gdje je Urša, pitanje? Ne znam. A Urša je sama spava na tom stacije. Ne, ne sam, tamo ne ide, ali vam će Urša da spava. Ne znam, pitaj, on ti Urša tamo. Pita je. Ješto. Da. Znači ja sam sam u jednom bračnom, sigurno. Da. Milici, Alex, veliki. A? I, samo da znaš da ti opet ubacila svoje stvari u ormar. Ne, ne, vidite, ja sam nešto dobro, vlogit sam sve. Bozo, opet malo budžete, a? Dobijemo ovo negdje. Možeš ljubiti sve, da ne zanima. Koliko goda dobro dođe, ne. Šta je rekao, sam? Da, sam. Sam, ne, sam. A šta je bilo? Nisam te ja palila da pričam. Jao, Minca, vidi. Donela koja je to svi. Preko nedelje jedna i utorak jedna. Ma jo! Okej. Neće to. Ako mi smo nešto, ali ne vodiš da pitaš. Ne, nema pojma, ništa pitaš. Ne. Dobro, hoćete da pričate. Dobro, to je godbina tema. Ma, možda nisam dobro skontala. Nekoga mi. Lepi Mića. Zamisli da dođe pao pored tebe. A, ne, ne, ne. Pa, ne, nego zbog... Pa ne, ne možeš preko Stepanovića umre. On je izgledo nije. Brige. Znam, nego... Ne, ono što ovako nema toliko dobar tvoje da djete mu jebe ubi. Možda ga volim. Ma, ne. Ne, što rekla? Meni je neko rekao da najnoviji čala mi spava. Ne, znaš ko spava pored? Spava pored ona Mina, Ina, Mina, Ina, kako li već ide. I Maja. Okej, ali vrati. Čuješ, ona Mina, Ina, kako već ide. I Maja. Ina. Ko? Ina ili Mina? Ona zato što je ušla. Ko, neka, dobro ste ibi tamo, samo je muša spava pored mene. Ti ibi tamo. Goodbye. Vi sanu, brate. Ha? Vi sanu, brate. Evo, ajmo. Ajmo. Ona nova nije će tjetu da poslije izaći. Ta o, Ina ta. Sam si joj poslije. Pusti to meni. Nova Ilija je. Čuš. E, kakvi su ovo što novi ljudi? A? Kakvi su novi ljudi? Sorry. Ma normalno. Bravo. Sad sam se opet preselila od tebe u ormar. Šta je ovo? Ovo je sve tvoje, jel? Da. Ne bi je žao što sam ostala. Nije. Drago mi je. Aj. Nek, prvo ti. Ja ću biti ovdje tri sata. Čula sam ima samo djevojku. Da. Zovu Zorka. Jo. Drago što si ostala. Maja ti je tu. Nova Maja. Nije Ina.
A s druge strane? Jel nije Mina? Ne, Ina spava do, s ove strane, a moja sam na strane. A dobro, to znam. Ali bračni je prazan. Bračni je prazan. Ne znam, vidjela sam samo da je ova top. Sad ušla u krevet. Sad ne znam gdje si sišla. Nije, ona je moj krevet. To. Bračni je prazan, tako da ima. To je to. Ja sam uzela jastuk, evo. Izvolite, bit ću dženetan. Jel? Ne, imaš jastuk, njen tamo. Pa... Ne, moj jastuk, ja imam, uzela sam ja svoj jastuk, ti samo prebacila. Jesi zamijenila? Da, mislim, nje, njegov je još uvijek u vašem krevetu. Pa moram uzeti jastuk. Pa idu u E, složi. Na pijenu pamet. Složi sam. Sad ima djevojku, sad mu može ono. Gledaj samo ti kako ima ono normalno. Užas. Pa možda priča, brate, nije... Prvačite će to da reši. Dođi vamo. I kurica. Da, ajde, pa se. Što mi vam ide? Šta? Ja ću sad imaš više prostora kad nemam kurnicu. Pa kod mene ne sve, pa ćemo koristiti svakako zajedno. Ja sam sakrila to sve, jer poslali su mi dosta da mi je pokradu. Neće niko živ naći to, niko živ neće naći to. Na kozmetiku to što su sakrila. Spava, ni meni. Ja sam spavala. Pa deka sam spavala, evo te do koliko su do muzike, ono se je bilo i to. Po, hoćeš jedi od dvije kod? Ne, doćeš. Treba me dobiti. Na nešto. Ajde, pozdravim. Gdje će da? Nije mi dao. Kome da dam? Ti kurjaš da me napada. A jo, ja. Bilale. Ja. On je onako nekako. On nije to, ovo je tvoj. Ja se to seliš, bo. Čekaj, ovo je tvoj. Da. Alo, alo. Nemo jebo. Dobio sam sam, brate. Gdje ćeš sada? Dobio je šutra. Daj mi taj jastuk, alo, to nije tvoj. Jes. Nije, ovo je tvoj. Ruško bi izbacio. Nije ga sam izbacio. Omiljena. Nije me niko izbacio, sam sam otišao. Ti pomoći da me napušta. Ajde, sam vam. Tako je. Sam sam u bračnom krevetu. E, da. Ne. Sada, idite kod njega, idite kod njega. Ajde, sa mnom. Ne, bre, ne smrdi. Ma ne ti. Ajde, dolazit ću ja svako večer kod vas, ajde. Jel to ovaj krevet? Da, vidi, preko se ovo je nekako s tom tamo da ostane. Ne, ja sam mu rekla da izađe iz kreveta. Evo, čim je Rolex nabacio, jer ane, odmah trebe idu, nema. Okej, samo su kutu leži sam. Da ne bi Rolexa nikad ne bi našao, jeste za 14. Koji će mi kurac u krevetu? Majke, da bolje mi miški Rolex. A, to je tvoj, izvini. Nije mokri neki, je li mokri? Ima, ima ovdje mjesto. Kak je to vi pare? Ti se to ti hvalila? Ne bre, našao sam u prostoru. Nema ništa tvoje iza. Ali moj nije bio... Ja ne znam gde je tvoj. Alo, ajde na spavanje se! Laku noć! Alo! Ajde sutra to. Nema iza ništa. Ja sam sređivala sve, nema ništa iza. A što ja ne uzem svoju crnu ovu? Pa uzmi, ko ti broni. A neko ne uzmi ovu. Laku noć, Bakša, Bilal. Laku noć. Laku noć. Šta? Pa da. Ima dosta ljudi u vas. Najgore više. Pa znam, ali... Kako ostaje, mali? Ostaje tako. Da vam ostavim, brate. Može. Tako, ne možeš iš od toga. Evo ovako, ne smijete. Ako je neca, mušo, možeš se raspustiti. Šta, ne smiješ da ovaj sve kažeš da sam ti rekla da izgledaš iz kreveta? Pa pitala sam. Epičkice. I sve rekla ne... Pa mogu joj reći šta hoću. Epičkice. Proma je kraj. E! Zagovali. Možeš vidjeti kako je?
A, ovdje bi tu sam što tamo. Jole! Sofija, ne pavljam mi čokoladu, imala lako ništa. Dobro, ne moži trešta. Moči ću. Moraš sve ga. Strah. Ne vidim te da si je dobro. Molim te, dođi kod neca da se poljubimo, molim te, njemu dobro nije. Što mu nije dobro? Šta? Jel moguće, znači šta se zbilo? Uvezite, znači. Jel te bar uvezi? Četite. Odgovori, molim te. Uvezite, kaži da, hoću da se čuva. Aj, ljudi, da. Kaži da. Da. Evo, čim ne odgovara na neka. Rekao ti je budalo. Šta mi osimaš? Šta će da pokrivaš? Šta? Ubrati se ne pokrivač, ovo je moj kreta. Ja sam nije Ana, dok ti imala momka, šetala je po 5 i 15. Sad kad znaš da momka ispod 8 i 15. Oti, pokrivam vraću, za vraću krenut veliko. Šta je bilo? Jede papu, a ja ušli, jel? Ali ja sam vidio dok je bila tamo. Jel, ovo učinu sad. Ja mogu posljednji što da vas zamolim. Pobila, pobila. Da stišate da legamo da spavam. Da vas zamolim. Ajde, Bilal, Bilal, neka bude muško. Vezi, brate, spavaj, pusti. Ajde, dajmo ime želje. Čekaj, bro. Ti sad tu se sad. Posljednji put sam vas zamolio. Sam. A vi ste lepni, ja? Majo, ajde, brate. Lako noć, druže. Spavamo. Nije sam navi kod da ja mijenja pravim posteljinu. Dobro, što ja ne neće mi pravim. Ajde, spavamo. Sljedeći put probuditi i gledaš da je to. Spavamo se. Aj sam. Aj sam. Aj sam. Nije učin da spavamo se. Sada sam ne koliko sam. Spavaj sam. Ne mogu da spavam se. Budi mojtra ko zraš po mene. Ako sam te ne. Šta ja radim zbog tebe? Šta je ti problem? Vidite, sam dobio krem. Ovo je dobra, kunim ti se kao, osjeća se, kunim ti se, poslovna školica, lijepo te. Ja, ne, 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 samo pale kličane medice, sečuleca, ljubav. Aj, Moni! Bravo, bravo. Jedna ću vas samo redno se! U pitku! Tako i nemoj da generaliziraš, jebe mamu, brate. Svakog kome šem glas jebaću mamu. Aj jebi meni mamu, aj, te usta mala, klošarska. Aj jebi meni mamu, pička ti materina, tlošarska mala. Jebe mu i ti ovu krmaču debelu kući, koja ne zna rečenicu da sastavi, mentalno retardir. Pička ti materina, seljačka. Jebe mi onu amebu debelu. Uroše. Tu nije znala reč. Pusti, dakle. To je klošar raspad. Prestani bre to. Moja mama ne ulazi po realitiju. Ne ostavlja ni decu. Ajde. Ko je ušao real? Šta pričaš ti, retar? Iz sela pored Zvornika. Šta ti pričaš, majke? Poslala te retardirana krmača da zaradiš div. Čekala si 2 sata da uđeš u kancelariju. Balsamo. Ajde, ne smaraj. Znači, nemoj da jebiš mater naglas ljudima. Da, hoću. Jebi mater direktno ko sere i priča. Rekla sam ko bude srao i pričao da ću to da uradim. Zvim, dobro. A sad možemo spavati, sad je sve okaj. I ti, Alita, brate, znači, treba 200 minuta. Molim.
Milice posljednji put ti kažem, niti imaš godine, niti imaš iskustvo životno, niti prestani, niti reality iskustvo da mafijaš kako mafijaš, ako nisi provalila štedim te malo zbog tvoje drugarice. Ako ti se budem nakačio, plakaćeš svaki dan tri dana. Ja i ti šira, doj, ne mogu pirati. Punem ti se u moj majku. Ako nisi, trebaš da poštuš da ako nisi provalila, štedim te. Trebaš da poštuš nešto da bi se kleo. Ako nisi provalila, štedim te. Kad kreneš da poštuš nešto, da bi se dobro, ne možeš ti. Ok, e, ok, vidiš. Tako da nemaš poštuš. E, važi, važi. Važi ti. Ok. Važi. Od sutra, drugi list. Mogu koliko vam zavljamo. Ok. Mjeseci si naučila da lupaš rukom o stoj, tišina! Znači, izgoreće će ti možda ne vijuglje, ali opet će ti dati drugu šansu. Šta, ko za tebo galan, ajde reagujte! Aman, Jelena, i ti me potpaljuj, spavaj! Ajde, šta reagujte, u dole se čuje galan! Ne, bote, brate! Šta, ajde reaguj! Ozbrana ti kaže, znači opet da reaguj! Pusti da završe, da se učuti, ti namerno potpaljuješ. Ne, nego ti čutiš sad. Ne, nego ti namerno. Nasisaš mi se kurca, Jelena. Jako, ispišam ti se usta, balava. Jebem te u usta, sad ja, ta žvalava tvoja, ajkava odvrta. Mrš, pišam ti usta, žvalava, jebem te u usta. Mrš, ko bi letilo, čuljeno. Mrš, pišam ti usta. Smrdljiva, odvratna, ona nakarada. Jebem te usta, ti ćeš mene da potpaljuješ. Mrš, pička ti materin. Sad ćete da me upoznate, jebe vas usta. Ja ćutim ovdje, žvalava jedna. Ovo je moj drug, šta? Te fore tvoje iz one rupđaga i toga, nasisaš mi se, nasisaš mi se, muda, jako, jako mi se nasisaš muda. Sasušiš mi mudne kesice, pička ti materina smrdljiva. Ćutim ti tu, jebem te usta, ćutim ti mjesec dana. Mrš, balava jedna, ti ćeš mene potpaljuš, si se glavić. Ti potpaljuje, ti kaže mu, tiše ih dole. Si se glavić, budale. Mene još niste upoznali. Debilu jedan glupi, bre. Ša, meni ne možeš da mafijaš. Puši, kurac! Pa puši sam, kurac! Puši, kurac! Okenjam ti se! Okenjam ti se usta jako! Ispišam i poserem ti se usta! Baš ti se poserem usta! Bravo, bravo, bravo! Operi pičku, pička ti nekada! Gdje se šora usta? Ole, prva desno! U studentskom parku! A, to je ovaj. Šomazno!
kupujemo akumulatore, veš mašine, staro gvožđe i ostale sekundarne sirovine. Uvao. Nemojte, molite, vrat, pusti kukuroz. Imamo 10 meseci da se ganjamo. Što, malo ste spavali danas, a? Vrate, spavali malo, do 5, pa posle od pola 7. Spavali se, vrat. Sutra nećemo spavati, to što vidite, da te ne i pičkarenje roditelja. Ajde, upalite svetlo pa da slušamo. Ne treba svetlo. Slušamo i ovako te. Ajde, dosta, ajde, pustite, ajde sad, pustite. Slušat ćete sledećeg. Neću, ovo nećete ni vidi, bit će to sve okej, okay. Ajde. Moja mama kući. Bakin kolač, nit diše, nit miriše. Nemo jebote, bakin kolač. A drog tvog deteta, nit smrdi, nit miriš. Ao, jedite u pičku, materin, dođi mi. Ao, je. Toliko o Jeleni, Golubović. I toliko o Uroš, koji mesec dana dira pokoj, skopava pokojne kosti. Uj, jeste vi čuli šta je ona rekla, e? Jeste čuli šta je Milici rekao do 18 godine? Jeste čuli i svi čutite? Au, brate rođeni. Miljane, a? Šta je ovo, brate rođeni? Šta je ovo, Bog te ne uvijek. Pa moguće da se ovo govori zbog smrdljivog realitija, serem se u sve pare, udarit ću glavom, istarat ću, izaću odavde na glavačke, jebem vam, kolač vam jebem, moguće ovo. Au, brate rođeni, a treba da... Ne možete mi ništa, brate. A zauvek na YouTube-u stoji šta si rekla. Zauvek. Kad izađeš, bit će te vrlo, vrlo sramotno. A ti ćeš izgubiti kanadske papire i čekat ćeš u zauvek. Daj bre, Jelena, stani više, idi u kurac bre. A što Jelena da stani? Pa što, šta mu rekla za dete, nema za jebavati. Što, šta mu rekla za dete, bre, nema da zajebavati. Znači, ima neka mera, jebate. Vi ćete jedi drugima, nemojte djecu spominati. To je prvi pomenuo porodicu i vas. Čuti bre, tamo bre. Daj, nemoj spominati babu i djecu, idite u kurac. To je prvi pomenuo babu Miljane. A nije baba i djete isto. Isto je porodica. Pa baba je mrtva, djete mi. Neću da govorim bre o tome bre. Sve su pičku materi. Ma idite bre u kurac. Bićete sramota jednog dana. Reci njemu šta hoćeš, jebote. Pa to reci njemu kad mi odkopava kosti. Pa jebote, on reci mu da puši kurac i ti njemu i on tebi recite šta spominjete. Ja ne mogu da verim. Ja ne znam, ja pa šta mu dete uzimaš? Ti si sestra šta si rekla? Pa jesi sestra šta si rekla? Što meni Marko spominje 30 dana svaki dan? Što? Jebem ti. I ti čutiš Miljane. Nisam ja ovde žiri, ali ti si ga preterala. A ovo nije. Pa šta? Mali Milici psuje, mali Milici psuje majku i vi ćutite dole, svi. Pa šta, je treba da i napalimo, da se svađaju cijelo jutro? Ne, nego da... Pa šta ti javljaš odakle? Ne, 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 usrani smrdljivi popaljuješ tu, jebem te usta, odvratna ona. Čuti više. Debilčino, odvratna ona. Bio se ismirilo, ti nisi počeo. Ne ulazite, molim. To se ložiš ti. Svađaju se ovo, popaljuje tamo, kao, znaš, kao, znaš šta ti ja ličim, bre, da imam dve godine. Nekaš, ja jebio je, mlađe. Jebem te usta. Mala provjeriš se još jednom. Ovo krmaču retardirano, neću da vadim iz usta. Urke, nemoj, pusti mama majke. Imam baš ima blagi poremećaj mozga, to je moje mišljenje. Pusti me, da mi normalno. Reš ti još ko zna šta, pusti kurac. Yeah. Viš da se javlja od ozva, pusti me, ljubim. Bože, gospode, pomozi, gde sam došao, šta je, šta se ovde govori, jebe. Šta ti radi, jebe majko, devojčicu, 18 godina. Na što mi to liči? Bože, da li će ono da ustane kad te me neko napada da te štiti? Nikad neće. Da li?
Zašto se sebi praviš problem? Ajde, učuti sad ti. Koji usto tebe zaštiti? A meni ona vidi, kako mi ne hit, ne boli. Koji usto tebe zaštiti? Da, dobro. Niko. Dobro. Sve ćuti. Nemoj to da radi. Sve ne ceni. Nemoj da se žrtviš. Ne bez nas. Ali 30 dana on govori baka i baka i baka. Sad to je pravo, ne može šta. To je on tu. Ja tebe da ga se plažim. Ma dobro, to okej, ali... Ti do meni kune da ću ja da za godinu leže pored bake, ali nikad mu niko nije šta ti je praviš, ona ćuti. Da, to on, da. A zato što je strah. A šta je strah? Ja. Da bi na dupa zrogo mora. Kako njoj, kako je nije strah da...